posledice, dodatan problem jesu i ova klizišta. Pa, poplave jesu uništila rečna korita i obale do njih, plodno zemljište, ravnice, ljudima je nanela ogromnu štetu u Blacu i okolini, ali klizišta su, po mom mišljenju, još veća prirodna katastrofa. Pogledajte kako je klizište došlo, malte ne do krova kuće. Kako zaustaviti ovo? Sami smo nemoćni. Vojska je pritekla u pomoć, ali treba još pomoć. Protiv Boga i prirode se ne može. Na opšte zadovoljstvo vojska je došla, imamo divnu komunikaciju sa ljudima, rade prema svom planu i programu, imaju prioritete, mi to poštujemo. Danas su došli, posle nekih, koliko da kažem, desetak dana u ovaj drugi krak sela i mislim da to sve ide u nekom željenom pravcu. Zadovoljni su meštani, dobili smo prelaz preko mostova, povezani smo sa Blacom, a to je velika stvar. Problema je još mnogo, tako? Problema je mnogo. Može da vidite i sa ove strane isto. Klizišta rešavamo sami, kako možemo i umemo. Malte ne, do krova kuće klizište. Kako je izgledala borba sa klizištem? Kako ste probijali ovaj... Znate što, svakom je svoja muka i problem najveći. Ovde je nemoguće da rade radne mašine. Znači, moralo je sve da se radi mehanički, kolica, kramp. 10 radnika je ovde bilo, mojih drugova, prijatelja, najbližih kumova, koji su mi pomagali 4 dana da odvojimo fizički zemlju od kuće. Ovde je bila, vidite sami, voda je nanela posledice, urala, spustila donji deo, isto iza ovog objekta. Isto je to, moralo da se fizički odvoji ova strana od klizišta. Tačno se vidi gde je bila zemlja dole i kako je to bilo ukopano.